gospodin Stanković, utakmica koju ste igrali prošle nedelje, odnosno prošle subote, je definitivno ipak pokazala da forma vaše ekipe raste, jeste da je bio to težak meč, ali namerio se protivnik na protivnika, dve dobre ekipe. Ja bih rekao da je to neka vrednost koju, na koju sada možete da računate za dalje, da otprilike znate šta imate i kako možete. Tako je, znači sve bolje i bolje igramo iz kola u kolo. Mislim da će sad ova dva protivnika biti, da kažem, malo slabiji rival. Mislim da ćemo poboljšati i gol razliku i ući u neku sigurnost pred 3-4 gostovanja, 3 gostovanja tačnije, ekipama koje se bore za prvo mesto zajedno sa nama. Vranje, to je drugi tim Vranja koji igra prvu ligu. Poslednje tu neće biti tako teško, ali svak protivnika treba sigurno poštovati i biti spremno. Svakako, da bi mi to postigli, znači i da bi dobro igrali, da bi dobro ušli u utakmicu, moramo maksimalno da respektujemo protivnika, ne samo Vranje 2, već svakog protivnika, da kako ne bi imali problema. Ekipa je na broju, ima neki problema? Nema problema, svi su zdravi, svi su spremni, svi će da konkurišu za ekipu. Kad si igra utakmica?